Poštovani predsedavajući, koleginice i kolege narodni poslanici, koristim svaku priliku da oživim svaki amandman i oživim svaki predlog zakona. U ovom amandmanu i ovom zakonu pričamo o trudnicama, porodiljama i deci. U ovom predlogu zakona pričamo o našoj brizi prema trudnicama. Danas su mediji preneli da se lek Ginipral, koji trudnice koriste kao i partustisten, povlače sa srpskog tržišta, zato što je opasan po zdravlje trudnica. Ja vam govorim da mora sistem, Ministarstvo zdravlja, da bude ovde, da bude sa nama i da kaže primena zakona. Kakva je naša primena zakona? Znači, ovo je jako opasna tema. Moja supruga, mi smo izgubili dve bebe, Ginipral smo primali. Koliko beba su još izgubili građani Srbije? Znači, potrebno je da imamo ozbiljnu kontrolu sistema zdravstva koji je zadnjih 20 godina je rušen. Što se tiče ovog amandmana, član 4, stav 1, u obrazloženju, predlog zakona predlaže da se deca ostvaruju prava utvrđena ovim zakonom na osnovu isprave i o zdravstvenom osiguranju koju izdaje Republički fond za zdravstveno osiguranje bez obzira na to da li je isprava overena. Mislim da ćemo se svi složiti o ovakvoj definiciji i u predlogu zakona i nema nijednog lekara koji će reći ja ne mogu da pregledam dete zato što mu je overena ili neoverena knjižica. Dobro je da se dodatno definiše to u zakonu, ali vam opet postavljam pitanje funkcionalnosti i sprovodljivosti tog zakona. Opet mi je potrebno Ministarstvo zdravlja da mi da neke odgovore. Znači, mi kao poslanici pravimo neke dobre zakone, ali opet ti neki zakoni nisu sprovodljivi u praksi. Pa vam kažem opet kroz primer života da ogroman broj dece u Srbiji nije pokriven zdravstvenim osiguranjem. Nema veze ako ima zdravstvenu knjižicu overenu i sa ovim amandmanom i sa ovim zakonom. Opet imate veliki broj humanitarnih akcija, opet imate veliki broj dece koji nisu pokriveni sa ovim zakonom. Apel moj kontinuirani je apel borbe za život i da pokušamo, kao što je gospodin Stefanović rekao, da se, što se tiče zdravstva, barem ne prepiremo. Da se barem oko zdravstva ujedinimo i da shvatimo da imamo bolesnu naciju i da je svakako doprinos svakog od nas da jednim dobrim predlogom zakona poboljša, unapredi sistem zdravstva, ali vam opet ponavljam, potrebno je da sedi ovde ministarka zdravlja, potrebno je da nam kaže zašto nam sistem zdravstva ne funkcioniše. Hvala vam puno.